nie sreo nju, ko iz nekog romana, opće ljubav tu. Njih dvoje su mladi, nije čudo to, zar ljubav za nekog je zlo. Moje ime je Eva, reče srećna sva, srce dugo mi sneva, da te sretnem ja. Ja zovem se Adam, Adam, tiho reče on, baš čudna slučajnost je to. Po legendi biblijskoj o postanku nas, Evi je došapnu zmije neke glas. Jabuku daj Adamu i bit će uvek tvoj. Izgreši, kažu Adam, i posta, kažu sve. To su naivne priče, reče Adam sad. Naša srca ne liče na legende te. Greši mi što volim, kome smeta to? Zar ljubav za nekog je zlo? Zar ljubav za nekog je zlo? Dok sam završio malu maturu, naša gimnazija je proglašena ukinutom. To je država osjetila da je suviše crnogorskih intelektualaca i da ih treba smanjiti. Tako da sam bio prinuđen da se preselim u Podgoričku gimnaziju. Neki moj drug, nestašni Milisav, od koga su me stalno spasavali da ne drugim se nabavi od nekud Robinsona Crusoe, pa i Tom bila jedno od tih prvih njih. Kekec, Tinka, mačeha se naljutila na mene. Odlazim tetki s one strane planina Škrlatice i Prisanak. Yes. Moram. Sama. Nedelju dana ležim bolesna. Okrepila bi me topla supa, baš kao i tebe. Ostani i pričaj mi. Kako si dospela čak ovamo? Vi ste tako dragi. Ja bih vam zaista rado pomogla, ali sam u velikoj brizi. Ne znam šta je sa mojom sestrom i bratom. Ja moram dalje, moram da ih nađem. Možda su se izgubili u šumi. Ništa ne brini. Ako mi pomogneš da ozdravim, ja ću tebi pomoći da nađeš brata i sestru. Ali kako ja mogu vama da pomognem? Visoko na planini Škrlatici rastu tri zvončića. Ako bih samo pomirisala onaj treći koji je crvene boje, ozdravila bi. Ali ko da ode po njega? Put je težak i dalek, a treba da se pređe.
Kekec je dobio zadatak da čuva 100 divljih koza. Pazi, ne smeš ni jednu da izgubiš. Čuvaćeš ih 2 dana. Za svaku kozu koja bude nedostajala, čuvaćeš ih još 1 dan više.